ideja da smrti nema, nisam je doživio kao ideju koja nas teši i koja nam stvara neku lažnu sliku, nego kao ideju koja ima smisla, koja nije lišena smisla, nego koja je sa smislom. Tako da to je neki moj uvid i neki moj utisak iznutra iz te dve scene, strah, bolesti i smrti, to oslobađanje što samo kažeš i to je već više ne postoji i ta ideja da smrti nema. Tako da to je nekako, ovo je jedna od onih predstava koje traže da učestvuješ u njoj intimno, lično, a ne samo sa nekakvim veštinama, mislim samo po znacima navoda, naravno, traži kompleksna i traži sve to zajedno, tako da, i mislim da je pisac ostavio dosta otvorenih ulica koje izazivaju neku nervozu da se čite, neke stvari nisu dosledne, neke stvari su dramaturški malo možda problematične, ali je valjda to taj prostor koji mi trebamo popuniti.